fazer essa polish e para vocês que vêm as membras das Tita Brois. Ou em Sver Festival, para que se atravedusa e todas conhecem. Da kažeš jedno slovo, zato učuti jer si nebitno malo govno. Idi u kurac, ovde sam te nabili polio. Večeras ko šta voda lažeš i znaš šta? Ova riba hita, a da, i mala ti je hita. Ma stvarno, nemoj da seleš. Svi te u BC ćeš posle da ga zdeleš. Pa neću. Ovoj put ja počinjem, zato molim te skloni se 93. godište, a jebeno čudovište terorišem, pali odabe dolazi do rep pravde, zato za tebe nema mesta, sine dalje. Smaraš više nego emisija on opre, tebi lupi kontre, jebote bokte, ne može on proći kralja samuraja, ja sam bok, pristajla tebe pokida ko sajla, pa kad to znaš da? Brate, bolje indi majk ček proba, ne ulazi mi se u facu jer iz usta ti bre vonja. Nije ovo cool za stvarno, ali ko će da me jebe, ali nije uzajamno. Brate, brate, sa iste skine, sebi reputaciju nadignem. Brate, toliko bi tu kao glisel. Vida da me skineš, možeš samo sebe da skineš. Sa iste napadam ti sistem kao virus. Za ovo nemaš antitela, svaka linija je vrela. Ajde, pevajte opela sad za njega. Možeš jedan dan i ispadneš iz bita. Došli si po pičku, ali ispala je... Kolicina! Crven sam tebra, nešto poput cvekle. Baš ti je lepo rođena majka vezala pertle. Tako! Zdravo, ja sam vam, ali umjesto tebe, brate, ja po tebi sužavam. Opet ta gej sranja, učuti i barem pokaži malo poštovanja. Koliko stavljam srca u ovo, može da kaže svako slovo. Ajde, mrš u pičku materinu, govno. Jednom rimom poklopim tvojih 500, a nije gej sranje, jer buras ti si žensko. Opet to gej sranje, dokle ćeš da nastaneš ti, ne možeš dalje. Kapiraš da jedino lap ide do medalje, a tebe nazad gajbi svoje mamici šalje. Brate, borio si se častno, neću da se nastavim jer svima već je jasno. Šta je ovde jasno, tebra, jedino da moji pančevi svi lome rebra, ti si mala beba u ovome. Nema ovde šta da radiš, zato nemoj na glupa gej sranja i dalje da se vadiš. Tebra, ne tripuj se da si nešto geto, pa da li majke idi probaj nešto sa miksetom. A ja svo vreme plovim, preko bita s tobom se igram, kod igram Sony. Sine, tvoji fazoni su jako truli, zato pali odavde jer si na jebenoj njeli. Završio se bit i battle ja pokažem, samo prihvati već jednom da si opet poražen. I mogu da složim još jednu tezu, tu je mali princ jer je jebao princezu.